Najpre su tražena mišljenja nadležnih ministarstava. Tražilo se da se ukaže na eventualne greške koje su se možda potkrale u prednacrtu zakona, ali ministarstva nisu dala odgovore na nezvaničnu verziju zakona, pa je radna grupa iskoristila vreme da detaljnije analizira sugestije koje je primila, rekla je Predić. Takođe, bilo je potrebno uskladiti naše zakone sa standardima evropske regulative. Očekujemo da će utorak posle jednog završnog sastanka radne grupe ovaj zakon otići u zvanično upućen biti ministarstvima. Njihove odgovore, iako je procedura 20 dana, ne očekujemo da će ovaj biti 20 dana čekanje tog odgovora, nego s obzirom da smo radili svih ovih mesec dana kontinuirano sa njima, očekujemo da će to biti onda vrlo brzo dat odgovor na nacrt zakona, da bi se onda našao ispred ministra koji će ga potpisati, vlade i bio upućen u Skupštini. To bi trebalo biti tokom juna, s obzirom da Evropa očekuje da mi izađemo bar sa jednim zakonom do kraja prvog polugodišta ove godine. U javnost su dospele informacije o dve verzije zakona koje je uradila radna grupa. Radi se o dva zakona, jedan koji se odnosi na elektronske medije i drugi koji se odnosi na javne servise. Ti zakoni su u toj radnoj verziji i oni se nalaze ispred ministra. Očekujemo da će ministar doneti odluku koji će zakon uputiti na javnu raspravu, a javne rasprave koje su bile zakazane krajem maja meseca prolongiraju se za jun. Postoji mogućnost da oba zakona se nađu, znači zakon o javnom informisanju i medijima i zakon o javnom servisu, znači ili dva ili tri, vidjet ćemo šta će ministar odlučiti, da se nađu u proceduri do kraja leta da bude sve završeno kao što je i trebalo u ostalom, s obzirom da znamo da nas neki rokovi pritiskaju. O komentarima i izjavama političara na ovu temu državna sekretarka je rekla. Političari sada mogu da kažu svoje mišljenje, ali ono što moramo svi da znamo, ako imamo parlament, onda će parlament biti taj koji će presudno uticati na to šta će se pojaviti, da li će oni prihvatiti taj nacrt zakona ili će se on vratiti nazad u ministarstvo. Tako da, hajde da ne dajemo neke preuranjene izjave, zato što to zna uvek da bude kontraproduktivno i možda donese neke nove dezinformacije na ovo naše tržište koje, nažalost, jeste puno takvih informacija koje nisu validne.